Užice je jedan od gradova na putu karavana ženskog preduzetništva na kafi sa preduzetnicama, koji organizuje Privredna komora Srbije, sektor preduzetništva. Cilj projekta je da se podrže mali biznisi koje vode žene, kao i da se u direktnoj komunikaciji sa preduzetnicama razmotre izazovi u poslovanju i mogućnosti podrške. Regionalna privredna komora Užice i grad Užice partneri su u realizaciji karavana ženskog preduzetništva. Karavan ženskog preduzetništva, za početak, idejno je planirano da boravi i obiđe 10 lokalnih samouprava u Srbiji. Međutim, jako je veliko interesovanje, tako da planiramo da proširimo ovaj projekat svakako i regionalno. Ono što je značajno da na ovakvim događajima mi direktno komuniciramo sa našim preduzetnicima i želimo da im predstavimo šta je to sve što država radi, što Privredna komora Srbije radi, koji su to sve programi za podsticanje ženskog preduzetništva, ali koje su to sve, da kažemo, besplatne usluge koje one mogu da dobiju od Privredne komore Srbije, a koje značajno mogu da unaprede njihovo poslovanje. Okupili smo danas žene da u jednom neposrednom druženju dobiju sve informacije važne za njihovo poslovanje. Ono što je važno i šta je cilj ovakvih sastanaka je upravo da se dobije prava informacija o svemu tome šta žene mogu dobiti, preduzetnice naravno, za njihovo poslovanje od Privredne komore, a naravno i sve one mere na koje mogu računati od strane države i lokalne samouprave. Mi kao grad pružamo podršku ženama preduzetnicima kroz subvencije za samozapošljavanje, kroz subvencije za poljoprivredu, ali kroz niz programa gde žene preduzetnice imaju prednost prilikom otvaranja svojih biznisa i naravno razvoja svoga biznisa. Inače, od ukupnog broja preduzetnica na teritoriji Srbije, trećina su preduzetničke radnje i kompanije u vlasništvu žena. To je nešto na što smo zaista jako ponosni. Srbija je u evropskom proseku kada govorimo o ženskom preduzetništvu, što znači da je jako puno toga urađeno, da je vlada Republike Srbije prepoznala žensko preduzetništvo kao značajan resurs novog zapošljavanja i mi ćemo u narednom periodu zajednički intenzivno raditi da bi što imali veći broj žena preduzetnice. Svakako je jedan da ovakav događaj kao današnji je nešto što će zaista, nadamo se, podstaći i druge žene koje nisu do sada bile preduzetnice da se ohrabre da započu sopstveni posao, a takođe i preduzetnicama koje već obavljaju registrovanu poslovnu delatnost, mi ćemo se potruditi da ih saslušamo i da im pomognemo da njihovi biznisi u budućnosti budu još uspešniji. Moram da kažem i da grad Užice učestvuje kroz niz projekata, gde smo u okviru tih projekata koje podržavaju žensko preduzetništvo i dajemo jednu maksimalnu podršku, obavili niz radionica i obuka kako u gradskom području, tako i u seoskom području i to ćemo nastaviti i dalje da radimo. Radujemo se dalje saradnji sa Privrednom komorom Srbije i sa našim ženama preduzetnicama. Između ostalog, karavan ženskog preduzetništva za cilj ima i da u kreiranju globalnih mera rada i podrške privrednicima Privredna komora Srbije uvaži lokalne specifičnosti privrednog ambijenta, posebno sa osvrtom na žensko preduzetništvo. S obzirom da smo u maloj sredini i da se dosta dobro poznajemo uglavnom, onda nije toliko teško. Teško je napraviti neki uspeh, čini mi se, u nekim većim sredinama. Mi smo tu jako dugo, 2000. godine, odnosno 2002. kada su moji krenuli iz udobnosti državnih poslova raditi privatno, tad je bilo luda početi bilo šta, ali nekako tokom svih ovih godina smo izgradili neki prepoznatljiv brend na teritoriji zapadne Srbije, ne samo Užica, tako da sada to ide dosta lakše nego ranije. Naravno se nosimo sa brojnim preprekama, sa birokratijom, sa svim svačima, ali prosto mislim da smo prepoznatljivi, da to ljudi prepoznaju i da samim tim onda ima i posla i svega ostalog, tako da nemamo neke velike probleme ni izazove. Pa meni je uvek preporuka, jer ja sam nešto malo radila pre toga u državnim firmama, radila sam kod drugih. Mislim da je, ako neko ima dobru ideju, dobru viziju, misiju, da je upravo taj sopstveni rad ipak nešto najbolje. Sami možete sebi programirati svoje vreme, šta želite da radite, šta je to što volite, šta je to što ne volite. Prosto možete napraviti da ne radite ni jednog dana. Odnosno, ako radite ono što volite, zapravo kao da i ne radite.
Mogu da kažem da u današnje vreme je jako značajno kada dobijemo poziv od privredne komore na neki ovako skup, jer ponekad jako je teško da žene usklade svoje poslovne obaveze sa ostalim privatnim obavezama koje imaju, pa da ponekad se osjetimo i usamljeno, ali kada znate da imate podršku ovih divnih ljudi iz privredne komore i ovako na raznim sajmovima i usavršavanjima na kojima se družimo, onda nekad i u pojedinim trenucima kada se osjetite teško, imate nekih problema u poslu, znate da uvek imate neku podršku i nekoga ko vam može možda pomoći za vaš dalji razvoj u budućnosti. Karavan preduzetništva na svom putu kroz Srbiju prevashodno ima za cilj da predstavi sve projekte podrške u poslovanju privrednicima, i to kako Privredne komore Srbije, tako i lokalnih samouprava koje su domaćini karavana.